a da ne kažem. Delikates jedan, znači jedna od najboljih korpi meredova koje sam imao prilike da držim u rukama. Znači, najlaganija do sada viđena. Izrađena je od karbona, znači ovde je jako lepo oblikovan ovaj karbon, što je čini izuzetno laganom. Mrežica je urađena od najlonskog konca, što povećava brzinu prilikom prihvatanja ribe i onemogućava kačenje udice. Dimenzije su 40x50, znači neka standardna takmičarska dimenzija, jako prostrana, znači blago izložena, tako da se mogu prihvatati i krupnije ribe. Modern oblik, modern dizajn, znači nosi naziv Pro sa opravdanjem. Znači, moja topla preporuka, najbolja korpa koju sam imao prilike da držim u rukama. Nadam se da ću je isprljati vrlo brzo. Vidimo se na vodi. Pozdrav!